I pozdrav ljudi, s vama je Desetman Villager, danas ćemo igrati GTA 1 na Cosmic Craftu, znači mini igru. Ja sam se tačno spawnovao na ovom krovu. Ovdje vi skupljate chestove i nalazite drugi igrače i pucate se sa njima bukvalno, sad ću vam pokažem, bez nekih modova, ili tako. Evo. Dakle, ovo mi je hrana, ovo mi je neka puška, evo Enfield, ovo su mi metici. I vidite, ovako približavam na levi klik, a pucam na desni. Dakle, mnogo dobro. I idemo sada malo da smanjimo zvuk. Idemo sada da tražimo chestove i igrače i da se pucamo. Samo što i nema baš dosta igrača online, 27 trenutno. A imam i ovaj Jarvan koji će me malo sačuvati od metkova, ali zanimljivo je što imamo i ove zombije da mogu da ih pucam. A možete i ovako da ga bijete, ono. Tako da ću ja sad pobegnem jer nemam metaka. Ne metkova da ih upucam. A emotika nije baš najbolje oružje. Sad ću ovako da ih zeznem. I pogledajte prošli video u deskripciji kako ja sa bratom igram parkour. Da vidimo, ovdje nema ništa čestovo. Ali ovdje ima nešto. Ne. Evo vam ima često. Eno ih, samo da nađem izlaz. Fuck skeleton. Kako me nerviraju ovi skeletoni. I dobio sam i kramp, nisam primetio. To je znači nova puška. Vidimo šta on radi. Aha. Ok, super, samo moram malo reflashat čankove. A, ko mi roka. Vidi ga gde se zaštekao. A ne možeš ti protiv mene to. I ovo su vam coinsi. I posle sa time kupujete... Tako je. I posle sa coinsima kupujete puške. Evo, ubio sam ga ponovno. Kako me nerviraju, ali dobro, ubit ćemo ih sve. Dakle, meni je mnogo moćna mini igra. Samo ja ovdje hranu da stavim pri ruci. Kako su mi izgađali. Opa, imamo nova oružja. Ovo ću stavim ovdje da mi ne smeta. I evo ljudi, imamo nova oružja. Da vidimo šta ovo radi. Opa. Aha, ovo je kao emerald. Cool. Sada treba nađem ovdje ljude. Jer nije baš zabavno samo ako ubijemo skeletone. Opa. Evo. Uzim ja ovako da ga dokam. To. Nadam se će odlaze ljudi. Ja mislim da su ovo ti ljudi što igraju. Samo je opet reflasha, nešto mi laguje. Vidi ga gde se zaštika. Nego tamo chest. Da li ide po njega? Ajde idem. Malo slično Hunger Gamesu. Zato što skupljate chestove i ovdje i tamo. Jao, šta sam našao?
Šta sam našao? Gdje mi je sad? A, daj. Ja imam i ovdje još pušku. To je isto, a? Jeste. Ovo je glupo što nas je ovako malo. Vidimo ovdje. Vidimo ovdje. Evo, dobili smo novo oružje. Sad ćemo da ga ispravimo. To je lopata. Kako je moćno. Već tamo. Stalno ću držati... Samo držim ovu motiku, ne znam zašto. Evo ga ovdje još jedan chest. To. What? Oh. Šta je ovo ovdje? Ne mogu da. Nešto nebitno. Idemo. 26. Vidimo ovo šta je. Evo ga chest. Ništa korisno. Opa. Možda na pijaci ima nekog. Evo ga. Idemo na ovu emeru. Evo ga lik, ljudi moji. Jači smo njega i ubili smo ga. Dobili smo ovaj novu jak chestplate. Njegovu glavu smo dobili. Potion. Tad je možda imao neke bolje oružje. Nije imao neko bolje oružje. Eto ljudi, vidjeli ste kako je kada ubijemo nekog lika. Samo što se mi nismo sada pucali jer me nije ni vidio. Opa! Pogledajte šta sam našao. Ja sam već pucao s nekim likom, pogledaj ovo. Dosta ima ove stvari ovdje. Kao njegov prenosit će da će neko da me ubije. No ja stojiću ove. Evo njegovu glavu ću. Idemo. Kako dobre stvari. Sad sam barem full. Ali chestplate nije neki. Sad je istrošen. Idemo ovdje, to bre. Bolje čizme. Sada da nađemo još nekog lika da ga ubijemo. Jako dobra mini igra. Sad ne znam koliko snijam, da li da prekidam ili da nađem još jednog lika i da ga ubijem. Zašto mi ovako laguje? Da li tu nešto ima? Ne. Da uzem. Ovaj chestplate, pošto vidim da će ovaj da mi pukne. Za svaki slučaj. Šta je ovo? Neka prodavnica, šta je ovo? Idemo proverimo, držat ćemo neku kao pušku u ruci. Evo ovo emeru, a samo skeleton. Ću se treći više. To dobio sam i coinse. Imamo 40 para imam. To nije dovoljno da kupim neke mnogo dobre puške, primjer bazuku. To. Ovo da vidim u mraku. To mi ne treba. Ali pomoći će. Ako želite da nastavim drugu epizodu da vidite, lajkujte video.
Samo ne vidim da li ovdje ima neko. Da je izlaz ovdje. Ima još dosta riba. Ajde više, evo ga, izlaz. Konačno. Šta ako laguješ? Hop. Market. Idem ja odavde. Opa. Tiket. Što je ovdje? Ovo neka sobota. Šta je ovo? Aha, to je ono. Onda sve to fino. Šta je ovo WC? Kako da ovdje se izađe? Možda van. City. Možda idem gore. Ludo. Šta je? Aha, evo ga. No, da vidimo šta nas je. Pa dosta nas je. Fuck, evo ga skeleton. Evo lopatu ću na njemu. Kakva lopata sekira je zapravo. Samo nađem još jednog lika i prekidam epizodu. Što pogledajte kakav sam. Jednako nema, na primjer, dijamantski kramp. To je mnogo dobra puška. Nevjerovatno. Ništa, ne mogu nađem ovog lika. To je bilo to za prvu epizodu. Ako vam se svidjela, lajkujte, posjetite fanpage i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!